volja. Hajde, krenite. Odlično, a mi već imamo kore. A ja imam fil za tortu. A ja imam maskaru za trepavice. Ja nisam na vreme, jel da? Dobro, ja imam lopaticu. Hajde da sastavimo našu tortu. O, devojke su spremne. Već su počeli da sastavljaju tortu. Njihova torta će biti šarena. Izgleda baš cool. Svaka čast, devojke. Nastavite tako. Ostalo je sasvim malo. Devojke, moramo da pobedimo. Aha, tako je. I posljednja kora. Gotovo. Svaka nam čast. A šta je kod dečaka? To je užasna torta. Naša će biti bolja. Ja imam kore. Dakle, istisnut ću fil na koru, a zatim predajem to Tedu. Hajde, radi, brate. Važi, ja ću staviti još jednu koru i srediti fil. Kevin, hajde sad ti. Naravno, stavljam još jednu koru i opet stavljam kremu. Svaka nam čast. O ne, šta sam uradio? Upropastio sam našu tortu. Jao. Šta mislite, hoćemo stići da napravimo novu? A devojke su srećne što je njihova torta uništena. Hajde, momci, saberite se. Morate napraviti dobru tortu. Imate još vremena. Došla im je neka ideja. Hajde da vidimo šta je to. Čekajte, šta radite? Sumnjam da je to dobra ideja. Momci, uspeli smo! Hajde da vidimo tortu, devojka. Baš je slatka. Sigurna sam da će se šefu Mary dopasti ova ideja. Svaka nam čast. Naša torta je prelepa, jel da? Jeste vidjeli? Njihova torta je divna. Šta da radimo? Nemamo vremena. Momci, to je genijalno! Možemo ukrasiti tortu tako, kao da je to fudbalska lopta. Super! Dakle, vaše vreme isteklo. Sklonite ruke od torte. Spremna sam da vidim šta ste napravili. Pogledat ću prvo ovu tortu. Izgleda zanimljivo. Kakav je ukus? Kakva je? Znate, sviđa mi se. Šalim se. Torta je odvratna. Kako to? Ne! Sad ću probati tortu, devojka. Kako je velika. Sviđa mi se kako izgleda, ali bitan je ukus. Wow, to je baš dobro. Da, devojke, vi ste spremili najbolju tortu. Svaka čast! Dakle, tim devojka je pobedio 1:0. Šta to radite? To je nova igrica Multidosort. Šta treba raditi? Bako, nemoj da se trudiš. Pobedit ću te. Ja ću skupiti krofne brže. Ja sam šef. Ma nećete uspeti? Oho, Baki odlično ide. O ne, Roxy je odlučila da zavitlava Baku. Ali to uopšte nije fair. O ne, između Roxy i šefa je pravi sukob. Ko će pobediti? Šta te miriše? Roxy je nešto osjetila. Šefe, da li možda znate šta je to? O ne, jelo šefa gori. Znači Roxy je pobedila. Gledaj video do kraja i dobij poklon. Instalirajte igricu Multidosort u Google Playu ili App Storeu. Dakle, u drugoj rundi morate spremiti najlepši koktel. Hajde, dajte sve od sebe. Hajde, momci, ovo je naša šansa. Dakle, sklonite se. Razbit ću lubenicu uz pomoć glave. Ovo je bolelo. Sljedeća. Jao, nije mi dobro.
Dakle, posljednja! Da, sve u redu. Jao, samo se mora malo odmoriti. Jao, Tede. Dobro, sad je naš red. Dakle, treba uz pomoć blendera umutiti sve. Napravit ćemo sok od lubenice. Odlično. Ne sumnjam da ćemo imati najlepši koktel. A ja sam donio led. Tako je hladan. Je li to za mene? Hvala! Ne. Uzmi bolje ovo. Dobro. Hajde da počnemo. Treba izmrviti ovaj led. Momci baš dobro rade. Oni baš žele da pobede. Ali šta će im toliko leda, ne razumem? Sad ćemo da vidimo. Kakvu veliku čašu koriste. Sad je jasno šta će im toliko leda. Dakle, momci su skoro završili. Oni već sipaju sok u čašu. Ostalo je samo ukrasiti koktel. Trenutak, pogledajte šta imam. To je slamka. Da, veličina slamke baš odgovara koktelu. A šta je kod devojka? Devojke, hajde, saberite se. Moramo opet pobediti. Dakle, treba dodati u čašu puno voća i bobica. Što više, bit će bolje. Da, sad ćemo preliti sve fantom. Wow, samo pogledajte kako je to lepo. Baš mi se sviđa naš koktel. Da, ali to još nije sve. Ja ću ukrasiti čašu pomoranđom. A ja ću baciti slamku. Gotovo! Wow, devojke, svaka vam čast. Vreme je isteklo. Da vidimo šta će reći Mary. To je to, nemate više vremena. Hajde da pogledamo vaše koktele. Baš su veliki. Da vidimo čiji će biti bolji. Devojke, znate, to nije loše, može da prođe. A šta je kod dečaka? Wow, vaš koktel je još veći. A kakav je ukus? Ja obožavam sok od lubenice. To je veoma ukusno. Znate, moram razmisliti. Dečaci ili devojke? Pa naravno, dečaci, čestitam! Tu! A sad mi spremite pravu italijansku picu. Hajde, dajte sve od sebe. Ja sam smislio nešto. Gledajte, imam testo. Kevin, hvataj! Uhvatio sam te da sam ti. Gotovo. A sada treba razvaljati ovo testo s pomoć oklagije. Hoćete da vam pokažem trik? Gledajte kako mogu. Hoću ja, daj meni. Gledaj. Odlično mi ide. Jao, šta sam uradio? Izvini. Ne vidim ništa. Izvinjavam se, to je naše testo. Uzmi čokoladicu, nemoj da se ljutiš. Hvala, Kenny. Devojke, ja imam čokoladu. Daj nama. Dobro. To izvolite. A sada idi odavde. Jedva čekam da probam. Ukusno. Pa, hajde da počnemo da pravimo picu. Da, ali bolje od roze testa. Sad ćemo razvaljati, tako je? Odlično. Moje ruke. Jao, to je sigurno jako bolelo. Jao, izvini, nisam namerno. Moje jedne ruke. Valjda je prošlo. Hvala svima. A šta je kod dečaka? Hajde da vidimo. Šta je to smislio Ted? Odlučio je da iskoristi svoje veštine karatea. Pogledajte kako moćno seče sa stojke za picu. Svaka mu čast. Momci, uspeo sam. Jeste vidjeli to? Da, jesmo. Ali sad smo svi prljavi. Da, moramo sve da stavljamo rukama. Devojke, a šta je kod vas? Vi ste isekli jagode, super. Još i mango. To je jako ukusno. Šta? I sliku tima dečaka? Neočekivano. Dakle, možete početi da stavljate punjenje na picu. Umjesto sosa ćemo koristiti marshmallow. Razmazat ću ga po testu. A zatim stavljamo punjenje. Koristit ćemo različito voće i
I bobice isto. Odlično. Ostalo je to ispeći. Ja sam prva došla ovde. Ne, ja sam prvi. A, pusti me. To je bilo lako. Dakle, stavljam i čekam. Jo, to je bolelo. Baš je bezobrazna. Čekajte, došla mi ideja. Hajde da ispečemo picu uz pomoć šibice i vatre. Mislim da ćemo uspeti. Pa, da li radi? Valjda se zagreva. Da, ali vrlo sporo. Da, čekajte, smislio sam još nešto. Hajde da koristimo bacač plamena. Šta mislite? Pa da, hajde da probamo. Dakle, uključujemo! Jesu poludeli, prestanite! Baš je vruće. Još malo! Hajde! Uspeli smo! O, momci, to je bilo baš moćno. Ali nemate više vremena. Zaustavite se. Dakle, vreme je isteklo. Hajde da vidimo šta imate. Vaše pice su baš različite. Dakle, prvo, momci. Uzet ću jedan komad. To je klasična pizza. Nije loša, sviđa mi se. Bravo, idemo dalje. A sada, tim devojka. Da vidimo kakva je vaša pizza. Pa to je voćna slatka pizza. Super, to je nevjerovatno ukusno. Čestitam, vi ste pobedile. Dakle, imamo 2:1 u korist devojaka. One su pobedile u ovom izazovu i osvojile glavnu nagradu. Čestitam vam, devojke. Sad smo bogate, ne mogu da verujem. Da, pogledajte koliko para imamo. Blago nama. Da, možemo kupiti puno slatki. Eci, peci, pec. Ti si prva. Odlično, hajde da vidimo šta je tamo. Mamice, to su bubašvabe. Jao, plašim se. Čekaj, jesu sigurno prave? Ne pomeraju se, to je čudno. Sve jasno. Čokoladne su. Da, super. Julie, gledaj. Sklonite od mene. Ma ne boj se, to je samo čokolada. I baš je ukusna, sviđa mi se. Jao, mamice, šta radi? Julie se plaši panike, a ja ću rado probati svoje divne bubašvabice. O da, poješću sve to. Blago meni. Sanjala sam da Nikol jede bubašvabe. Mamice, to nije bio san. Veoma ukusno. Nije mi dobro. Ma daj, kukavice. Hajde, sad je tvoj red. Skidaj pokopac. Dobro, sad ću. O ne, opet bubašvabe. Sklonite to od mene. Plašim se. Tvoje bubašvabe su prave i moraš ih pojesti. Žao mi je. O ne, kako se plašim. Da li se ujedaju? Bože, Nikol, bubašvaba ti je na glavi. Šta? Reci da se šališ. Jao. Jesam li je skinula? Gledaj, evo je. Na meni. Ne mrdaj, sad ću. Eto ti. Mamice, gde su? Da li ih vidiš? Sad ćemo da vidimo. Eno je na stolu. Dobro, sad ću je pojesti. Dobrodošli u naš novi izazov. Mogu li ja početi? Wow, dobila sam kameru. Kako super. Julie, daj da te slikam. 8. I... Da, vidim te. Gotovo. Wow, kako super. Evo tvoje slike. Kako si smešna.
Hej, prestani da se smeješ, daj mi da vidim. Što? Ne sviđa mi se. O, ideja. Nikol, hajde zajedno da se slikamo. Dok ona ne vidi, stavit ću masku i uplašiti je. Gotovo, hajde da vidimo. Šta? Mamice, ko je to? Haha, to je bilo jako smešno. Ti nisi normalna, hajde skidaj poklopac. Opa, ja imam kameru. Super. Čekajte, samo što moje kamere miriše baš slatko. Jasno, moje kamere čokoladna. Jao, slučajno sam slikala tanjir i postao je čokoladni, nevjerovatno. Cool. Sad ću ga probati. To je prelepo. Jako mi se sviđa. Što? Blago tebi? Daj meni, molim te. Što? Pa ne, nema šanse. Poješću to za sekund. A baš si bezobrazna? Ali imaš kameru? Hej, daj mi! Kome kažem, vrati mi! Wow, samo pogledaj. Naš sto je sada od čokolade. Super! Hajde da ga probamo. Prelepo! Da, jako ukusno. Mogu li ja biti prva? Super! Ovo, to je čarobna lampa. Vidi, Julie! Pitam se šta će biti ako je potrljam. Sad ćemo da vidimo. Ej, a gde je Jean? Wow, unutra su bombone. Cool! O, da, to je prelepo. Jako mi se sviđa. Nikol, hoćeš mi dati malo, molim te? No. Ne, imaš svoju porciju. Hajde, jedi. Pa dobro. O, kod mene je prava lampa, to je još bolje. Znači da je unutra Jean. Hajde, Jean, izlazi. Čekam te. Oho, šta se dešava? Neverovatno. Ćao, devojke, ja sam Jean. Možete zamisliti 3 želje. Hej, halo, zamislite želje, kome kažem? O, da, sad ću. Želim čokoladnu lampu, kao kod Nikol. Jel može? Šta? Biće urađeno. Ja, gde je nestao? Ej, Jean, vrati se. Gde je moja čokolada? Jesi me prevario? Jo, šta je to? Wow! Koliko bombona! To je neverovatno. Prava slatka kiša. Baš su ukusne. Što? Šteta što nemam više bombona. Ne diraj moje bombone, moje su. Ti mi nisi dala, neću ni ja tebi. O, čekajte. Zaboravila sam da je moja lampa također jestiva. Super! O, da. Sad sam zadovoljna. Hajde zajedno da otvorimo. 3, 2, O ne, ljuta paprika. 2, 1 i otvaramo. Oh my god. O ne, mamice, nemam sreće. Šta? Opet paprika. Hajde, ti prva. No. Ne ti. Ne ti. Papir, kamen, makaze. Da, ja sam pobedila, znači ti počinješ. Jo. Uopšte neću da jedem to. Što? Čekajte, moja paprika je čokoladna. Super! Šta, ozbiljno? Da, vidi, unutra je čokolada. Super. Da, to je prelepo. Eto, ja sam sve pojela. Sad je tvoj red. Hajde. O, ja volim čokoladu. Super. Njam, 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 njam. Čekajte, samo ne to.
Mama mia, imam požar u ustima. Spašavajte se ko može. Moram te hitno odvesti u kuhinju. Ajde, još malo, evo frižidera. Kakvo olakšanje. O, da. Nice. Jao, sad mi postaje hladno. Brr. Gotovo, dosta mi je. Nikol, hvala. Very much. Izvini, malo sam preterala. Ajde, ti otvaraš. Dobro. Wow, kako slatka kuca. Divne. A Julie, slikaj nas, molim te. Izvoli. Ajde. Reci sir. Da, tako je. Ispalo je super. Hoćeš da vidiš? Wow, baš ti hvala. Let's go. A sada ti. I ja sam dobila kucu. Ćao, druže. Hoćeš koščicu? Svidet će ti se. Čudno. Nisi gladan? Hoćeš možda da se igramo? Hajde, hvataj. Hajde, trči. A kako ti se sviđa moja patkica? Poklanjam ti. Hajde, grizi je. Hajde, reci mi nešto. Moje kuće je baš tužno. Stanite, a zašto miriše tako slatko? Sve jasno, to je čokolada. Kako odmah nisam primetila. Prelepo. Hoću još i još. Mamice, ne gledaj to. Zla Julie jede kucu. Stani, gdje ćeš? O ne, uplašila si ga. Šta? Jao, žao mi je. Vidi, Nikol, ja otvaram. O ne, ja imam kakicu na tanjiru. I dosadne mušice su tu. Treba hitno pozvati profesionalca. Halo, hitno dođite, imamo problem. Da, čekam. Izvolite, gospođice. Sve spremno. Šta treba skloniti? Aha, razumeo sam vas. Trenutak, izvadit ću specijalnu kesu za kake. Gotovo. Sad je sve u redu. Doviđenja. Vidimo se. Da, hvala. Doviđenja. Nikol, sad ti. Šta? O ne, opet kaka. Šta da radim? Oh yeah. Želim ti sreću. Mamice. Čekajte, možda to nije prava kakica? Da, to je čokolada. Blago meni. Prelepo. Pa, nisam sigurna. Ne mogu da gledam kako jedeš to. Ne moraš. A bitno je da je čokolada jako ukusna. Oduševljena sam. O, ne mogu. Idem ja. Divno. Mandy, ti si prva. Ne, ti ćeš biti prva. Okej, da vidimo šta je kod mene. O ne, to je crvena paprika. Kakav užas. Neću da jedem to. Šta je kod tebe? Ne znam. I ja imam crvenu papriku. I ko od nas ima pravu? Nikol, počni. Ne, ti počni, Mandy. Ne ti. Stop. Hajde da igramo papir, kamen, makaze. Nerešeno. Hajde onda zajedno da probamo. Ajde. Jesi spremna? Idemo. Kako ukusno. Da, ja imam čokoladu, a ti? Ja? Vatra! Ajoj! Izvini, Mandy. Nikol, pokvarila si moju frizuru i šminku. Kako si smela? Još i čokolada si istopila. Neću više da jedem to. Ja ću pojesti, baš me briga. Šta je to bilo? Ja sam spremna, Nikol. Pridrži. Da vidimo. Wow, pa to je cipela. Ja obožavam cipele. A ona je još i zlatna. Nadam se da je to moj broj. A ja imam isto cipelu. Izgleda super.
Ne, moja cipela je bolja. Pogledaj kako sjaji. Jao, pa to je čokolada. Da, znači moja cipela je stiva. O, baš je ukusna. Oduševljena sam. Što? To je predobro. A šta je kod tebe? Valjda ista čokolada? U stvari ne, mislim da ne. Sad ću probati tu cipelu. Padam! Sve u redu? Šta? Wow! Tako sam lepa! Ličim na princezu? Šta? Previše si lepa. Hvala, Mandy. O, to je princ, čao! Hej, čao, ja sam Mandy. Šta? Niko me nikad nije odbio. Došao sam po Nikolu, ona je moja princeza. Zaljubio sam se u tebe. Jel da? To je tako slatko. Šta je to? O ne! Sad ću se pretvoriti u običnu devojku. Jao! A princ će se razočarati. Ti više nisi najlepša. Mandy, ni ti mi ne trebaš. Jedva čekam da vidim šta je ispod poklopca. Mandy je svakako zauzeta. Wow! Pa to je šminka! Super! Zvaću te kasnije. Šta? Oho! Isto šminka. Pitam se da li je čokoladna ili prava. Došla mi ideja. Nikol, mogu li ja da počnem? Super. Sad ću našminkati usne. Da vidimo. O da, to je pravi karmin. Nikol, probaj ti. Znači da je kod mene čokolada? Sad ću probati. Šta? Ju! To je pravi karmin! Mandy, prevarila si me? Ha, poverovala si. Dakle, sad ću probati svoje senke. O da, to je prelepo. Oduševljena sam. O, došla mi ideja. Sad ću se našminkati, ali neobično. Nikol, šta radiš tamo? Hej, jel me čuješ? Kakav monstrum! Nije mi dobro. To je bilo smešno. Sad ću pojesti njenu čokoladu. Da. Mandy, čekaj. Odlučit će brojalica. Ja sam prva. Izvini. Šta je to? Ogromno jaje? O, šta je kod tebe, Mandy? Ne, ti si prva. Okej, sad ću da vidim. Ovo liči na pravo jaje. Unutra ima nešto. Wow, kod mene je čokolada. Super. Mandy, nemoj da mi zavidiš. O, šta je to unutra? Neka kutija. Wow, kako lep prsten. Neverovatno. Prelepo. Mandy, sad ti, hajde. Da vidimo. Oj, ja imam jaje. Šta da radim sa njim? Tačno. Sad ću ga ugrejati. Nice. A možda će neko izaći iz njega. Papagaj, na primjer. Jao, a Nikol se još divi svom prstenu. O, Nikol, jel čuješ to? O, jaje puca. Super, hajde da vidimo ko je unutra. Nikol, hajde zajedno. Što? To je zmija! Ajoj! Kako slatko. Ja sam je uzgajala. Sad će mi to biti najbolja drugarica. Tako si lepa. A ja sam tvoja mama. Nikol, pogledaj je, tako divna. Ne, sklonije. Stani, Nikol, sad ja. O, to je dugme za prati. Pritisnite dugme i zapratite naš kanal. Ali šta će mi ovo dugme? A, tačno, hvala, Nikol. Stavit ću ga ispod poklopca. Pokucat ću i... Šta? To je buba švaba. Moram pozvati svog dečka hitno. Dođi brže. Šta je bilo, Mandy? Buba švaba! Ja, zašto ga je pozvala? Kakav je to dečko? Dajte mi tu buba švabu. Mandy, probaj. O, pa to je čokolada. Marš odavde. Sviđa mi se. Let's go. Nikola, šta je kod tebe? O,
Ja imam pravu bubašvabu. Baš je slatka. Ozbiljno, odvratno. Mandy, šta ti je? To je samo mala slatka bubašvabica. Zašto se plašiš? Došla mi ideja. Sad ću napraviti kućicu za svoju bubašvabu. Vidi, to je divno. Dobrodošla, mala. Od sad je to tvoja kuća. Nice. Ajde, ulazi. Nicole, izvini, ali ja to ne razumem. Ti nisi normalna. Da vidimo šta je ispod mog poklopca. Fuj, riba, kako odvratno. Šta je kod mene? Isto riba. Super. Miris je divan. Dakle, moram nazvati nekog. Kucam broj. Bako, halo, treba mi tvoja pomoć. Super, čekam. Evo moje bake. Ćao. Draga, jesi me zvala? Riba. Dobro, sad ću je spremiti za tebe. Let's go. Super, Mandy. Sad ti? Mandy? Šta ti je? Ej, šta? To nije pravo, Mandy. Ej, Mandy, izlazi odatle. Jao, ipak me našla. Dobro, sad ću probati ovu gadnu ribu. Ali ja ne volim ribu. Treba dodati nešto ukusno. Naprimjer, zlato. Uvek ga nosim u svojoj tašni. Tako je mnogo bolje. Ali riba i dalje izgleda užasno. Dobro, probat ću. Čekajte. Šta? Pa to je čokolada. Nicole, to je tako ukusno. Draga, spremila sam ribu za tebe. Prijatno, unuko. Hvala, bako. Najbolja si. Sad ću probati. Oh yeah. Šta? Tvoja riba izgleda baš dobro. Znam, to mi je baka spremila. Sad ću je probati. Miris je divan. Wow, a ukus je još bolji. Oduševljena sam. Ješću rukama, baš me briga. Nicole, a hoćeš li meni dati? Šta, Nicole, plašiš me? Dobro, jedi sama. Mandy, puštam te. Dobro, da vidimo. Šta? Tu su olovki papir, šta da radim sa tim? Mandy, sad ti moraš da crtaš. Stvarno? Nisam znala. Ok, sad ću da probam. Napisat ću naziv svog omiljenog kanala. Usput, zapratite ga i stavite like. Probat ću. Iu, to je pravi papir. Fuj. Odvratno. Nicole, a šta je kod tebe? I ja imam papire olovke, ali su čokoladne. Da, imala sam sreće. Prestani da se glupiraš, jedi već. Dobro. Olovka je baš ukusna. Oduševljena sam. A šta je sa papirom? Wow! I papir je od čokolade. Nevjerovatno. A ja sam tako gladna, šta da radim? Dobro, pokušat ću da zauzmem sebe crtanjem. Nacrtat ću kolač. Šta? Kolač je postao pravi. Nevjerovatno. Oho, baš je ukusan. Nisam znala da je to moguće. Šta kažeš? Hoću ja da probam. Ne diraj, to je moje. Šta još da nacrtam? Da, smislila sam. Nacrtat ću još jedan kolač. Da, uspelo je. Wow, probat ću ga. Kako ukusno. Mandy, daj mi. Ne može, to je moje. Ti možeš samo da gledaš. Već ste tu? Super, čao. Hajde da započnemo naš kulinarski izazov. Počet ćemo od torte. Hoću tortu u obliku mace. Odlična ideja. Odmah ću početi. Dakle, treba mi čokolada. 100 komada će biti dovoljno. Kako super, hoću i ja tako. Želim 100 čokoladica. I zašto ne radi? Da ja da probam. Nešto neće. Šefe, kako ste uradili to? To su godine iskustva. Sada uzimam nož. Odseći ću višak. Čokoladice, to mogu pojesti i ovo.
Da vidimo šta mi je ispalo. O, savršena čokoladna mačka. Sviđa mi se. Napravila sam 2 polovine. U tanjir ću sipati puno šlaga. A zatim ću izmrviti čokoladne kore. Posle treba sve promešati. Probat ću. Aha. O, da. To je savršeno. Ostalo je staviti fil u mačku i zatvoriti sve. Tako je. Ispalo odlično. Sviđa mi se. Hej, šta je to? Bako, šta je bilo? Izgleda da je to vaše. Da, jeste. Odlučila sam da napravim tort u obliku konca zapletenja. A mace vole da se igraju s tim. To mora biti slatko. A Jill, šta si smislila, jeli? Bako ima mnogo dobru ideju. Treba iseći krug od kore. Tako je. Uspelo je. Od toga ću napraviti glavu i rep za moju macu. Preliću kore nutelom. Obožavam nutelu. A zatim treba sve ukrasiti. Osmislila sam. Dodat ću jestivih detalja. Moja torta sada zaista liči na macu. Gledajte kako slatko. O, sva ruka mi je u čokoladi. Treba obrisati. O, hvala, Bako. Uvek mi pomažeš. Ja sam već završila sa svojom kuglicom. Ostalo je dodati macu. Ona će ležati na ovoj kuglici. Odlično. Šefe, kako vam se čini? Nije loše, ali moja torta će svakako biti bolja. Neka Bela da ocenu. O, jeste zaista spremili sve te torte za mene? Oduševljena sam. Odakle početi? Znam. Hoću da probam ovu macu. Kako ukusno! A baš mi se svidalo. Sad je vreme za ovu slatku torticu. Izgleda baš privlačno. O, i unutra je lepa. A kakav je ukus? O, divno. To je čak ukusnije od prethodne torte. Sviđa mi se. Ostalo je probati posljednju tortu. Mislim da je čokoladna. O, sad ću probati. O, ova maca je tako zabavna. Sviđa mi se. Dakle, ko je pobedio? Bako, ti si najbolja. O, kako lepo. Hvala, Bela. A sad mi napravite jelo u obliku šapa. To su mačije šape. Ideja je super, Bela. Ja čak znam šta treba raditi. Već imam šapu. Tako je mekana. To je antistres. Stavit ću ga na tanjir i to je to. Gledajte. Ne, Jill. Moraš spremiti za Belu nešto jestivo. To se sigurno ne sme jesti, jel vidiš? Pa dobro, napravit ću nešto drugo. Imam još mnogo ideja, ali moram se malo opustiti. A šta da radim? O, napravit ću jestivu šapu. Kalup imam. Jastučići moraju biti roze boje. Koristit ću roze sirup sa ukusom bubblegum. Tako je. A sad ću preliti sve mlekom. Šapa mora biti bela. Tako je. A sklonit ću mlijeko. Dakle, vreme da izvadim šapu. Uspela sam. Ispala mi je divna šapa. A kalup mi više ne treba. Hej! Jill, šta je to, kako si smela? O, kako dobar kalup. Treba će mi. Dakle, uzet ću belance. Zatim ću dodati šećer i umutiti sve to. Tako je. Mora ispasti oblak. Super. Posle ću dodati nekoliko kapljica crvene jestive boje. Nema više, ali bilo mi je dovoljno. Zatim ću dodati želatin kod belanaca. O, da. Gotovo. Sad ću sipati sve u kalup u obliku šape. Odlično. Vreme je da se vadi. Hajde da vidimo. O, da, kako slatko. Svaka mi čast. Samo što je kod mene bolje. Ja sam napravila testo, a to je isto mnogo mekano. Od testa ću napraviti šapu. Tako je. Odlično. Sada mogu staviti šapu u rernu da se ispeče. Eto.
A sad imam vreme da ispletem nešto. O, već sam isplela šal. Mislim da je šapa spremna. Proverit ću. Da, savršeno. Vreme da se vadi. O, Jill, isplela sam šal za tebe, izvoli. Eto, bit će ti toplo. Izgledaš odlično. O, da, vreme da izvadim svoju šapu. Sad mi sigurno ništa ne smeta. Dakle, sipat ću unutra džem od borovnice. Odlično. Pomirisat ću. Baš lepo. Dakle, draga, možeš probati. Wow, koliko različitih šapa. Sigurno želim da probam ovu. Tako je mekana. Pitam se da li je ukusna. Super. Svidjela mi se. A šta je ovde? O, to liči na pitu. Očigledno treba otkinuti pače i umočiti u džem. Sad ću probati. Prelepo. Baš mi se sviđa. Ostala je posljednja šapa. Ona je još mekanija. Pa to je marshmallow. Neverovatno. Hoću što pre da probam. Fantastično. Tako nežno i ukusno. Rešeno. Pobedila je posljednja šapa. Čestitam. Pa naravno, nisam ni sumnjala. Najbolja sam. Sada želim žele u obliku mace. Nadam se da će to biti ukusno. Znam šta raditi. Treba će mi činija. Dakle, sipat ću mlijeko unutra. Da, zatim šećer. I dodat ću par kašika kakao praha. Biće čokoladno. To je to. Zatim ću promešati sve to pažljivo. Odlično. Ostalo je samo sipati sve u kalup. Da, do krajeva. Odlično mi ide. Eto, sve sam sipala. Sada treba ohladiti to da se žele stvrdne. Treba mi frižider. Jao, zašto se ne zatvara? Hajde bre, zatvaraj se! Šta je za njom? Čudna je. Okej, imam drugi plan. Okrenut ću frižider i stavit ću kalup ovako. Uspelo je. Dakle, zatvaram i čekam. Šta je kod vas? Čekajte, to još nije sve. Imam još nutelu. Sipat ću je na tanjir. Zatim ću izvaditi macu i staviti je na nutelu. Odlično. Sad je sigurno sve spremno. Maca je ispala tako slatka. Bela će biti oduševljena. O, da. Šta je bilo? Šefe, nešto mi ne ide. Hoćeš mi pomoći? Kako odvratno. Ne mogu ništa s tim. U stvari dobro, bako. Uzmite moj žele. Ne mogu da gledam na vašu tugu. Hvala šefe, tako sam srećna. Dobro, a ja ću spremiti sebi još jednu macu. Čak i bolju. Opet će mi trebati mlijeko. Zatim šećer. I malo kakao praha. Bako, šta tu radite? Ne mogu da odolim. Maca je tako slatka. Kako je super ispalo. Hoću i ja takvu macu. Da, ja znam da sam genije. Napravila sam i još jednu macu za sebe. O, da, to je preslatko. Jill, šta radiš ovdje? I meni treba maca. Hoćeš mi dati? Što bih? Neću. Joj, kako odvratno. Dobro. Uzmi moju macu. A ja ću sebi napraviti drugu. Hvala. I ponovo pravim žele. Šećer. Mlijeko. I kakao prah. Valjda ste već zapamtili. Jao, gledaj ovaj žele kao začarani. Dobro, nadam se da ću stići. Ima malo vremena. Dakle, sipat ću na tanjir belu čokoladu. Tako je. A preko ću staviti roze macu. Nadam se da mi više niko neće oduzeti macu. Daću je samo Beli. Bela, prijetno, draga.
A mi smo završili. Pa to su slatke mace. Pogledajte kako se zabavno tresu. Gledala bih to non stop, ali jedva čekam da ih probam. To će sigurno biti jako ukusno. Počet ću od roze mace. Wow, to je ukusno. Divno. A sad ću probati čokoladnu macu. Dakle, prvo ovo. Uzet ću malo. Kako zanimljiv ukus. Sviđa mi se. I ostale posljednja maca. Jedva čekam da je probam. Baš me zanima kakav će biti ukus. Probat ću zajedno sa džemom. Wow, predobro. To je super. Jill, ti si pobedila. Da, to je moja prva pobjeda. Tako sam srećna. Molim. Moja lutica. Što? Evo mene. Jel tako? Sad ću te ja. Da vidimo ko će biti bolji. Ajde. Ti sedi ovdje. A ja ću tebi napraviti lep krov. Koristit ću ovu crvenu tkaninu. O da. Pa dobro, ja imam nešto. Ja ću napraviti krov od novina. Ovako. Jel ti jasno? Nemoj da mi zavidiš. Da vidimo šta još imam ovdje. A ne, to mi ne treba. Ovo isto. Hej, pazi malo. Šta to radiš? Eto ti. Šta radiš? Baš si bezobrazna. Okej, nastavit ću. Što? Cveće? Cveće mi ne treba, ali treba će mi ovo pakovanje. Da. Sad ću napraviti nešto mnogo lepo. Napravit ću pod i zidove. O, da, ova boja je prelepa. Gotovo. A dalje? O, to mi treba. Sad ću ukrasiti zidove uz pomoć toga. Još malo. Gotovo. Sviđa mi se, ali nešto nedostaje. Tačno. Nacrtat ću nešto. Ovako. Još malo. O, da, ispalo mnogo lepo. Pogledajte. Dobila sam pločice. A sad ću napraviti kauč. To nije teško. Treba mi samo sunđer i lepak. Spojit ću sve zajedno i to je to. Pogledajte, zar to nije preslatko? Britney, šta misliš? Je li? Awesome! Okej, nastavljam. Pogledajte kakvu kutiju sam napravila. Od toga ću napraviti orman. Da. Jako mi se sviđa. Ostalo je dodati malo detalja. Aha, ispalo je super. Gotovo. Sada treba napraviti tepih. O, divno, ali to nije sve. Napravit ću još nešto. Dakle, treba mi šarene slamčice, poklopac i lepak. Sipat ću lepak na poklopac i zalepiti slamčice. Šta mislite šta je to? Tako je, stočić. Baš je lep, ali ni to ni sve. Ostalo je nacrtati portret moje lutke. Kako sam lepa. Da, to je istina. Gotovo. Ovo baš liči na moju lutku, jel da? Stavit ću to u ram i okačiti na zid. Dodat ću malo dekora i moja soba je spremna. Ovdje je baš udobno. Sviđa mi se. Svaka mi čast. Ne, to je užasno. Ti nemaš pojma. Dobro, treba mi pomoć. Ćao. Eto, vidi, moramo da napravimo sobu. O, da, super. Možeš da ideš, marš. Dakle, da vidimo šta je unutra. Wow. Da, treba mi ova boja, zlatna. Baš je lepa. Dakle, prvo ću nacrtati srce. O, da. Divno. Gotovo. Jako mi se sviđa, ali nešto nedostaje. Pomoćnice! Eto, treba mi još nešto. Čekaj, uzmi ovo. Pa,
Koliko još da čekam? Možeš li da požuriš? Dobro, odlazi sad. Treba razmisliti. Smislila sam. Slikaću, a zatim smanjiti. Da, to je baš ono što mi treba. Otvaram. Šta je tamo? O, kamin, super. Stavit ću ga ovdje i dodati malo dekora. Sveće, cveće, tepih, fotelju i stočić. I naravno zvono. A ja ću se slikati. Cool. O, baš si lepa. Hajde da vidimo šta je spalo. O, kako lepa slika. Treba je staviti u ram i okačiti na zid. To će biti super. Yes! Tako je. O, da, divno. Baš mi se sviđa naša soba. Zadovoljna sam, a ti? Da, nije loše, ali hoću da jedem. Hvala. Dakle, treba srediti drugi sprat. Šta da napravim ovdje? A, šta kažeš? O, da, to je odlična ideja. Halo, treba mi pomoć. Hey. Ćao, hoću da mi bude ovdje udobno i lepo. Hoćete moći? Da, naravno, razumeo sam vas. Sad ću sve napraviti. Dakle, prvo treba staviti tepih. Tako je. A sad ću zalepiti tapete. O, zlatne tapete su prelepe. Awesome. Zatim ćemo staviti lep lavabo. Tako je. I obavezno ogledalo. Ovdje će biti police. Da, tako je. A malo dekora. I zlatna WC šolja. Okačit ću luštare. Stavit ću kadu i gotovo. Ha, super. A trenutak. Yes! Imam malo para. Mislim malo više. Ha. Dakle, sad ću napuniti kadu parama. O, da. To je baš u mom stilu. Super. Odlično. Ovo ću uzeti sebi. Thank you very much. Doviđenja. Ćao, čao. Dakle, sad će ovo biti tvoje kupatilo. Hajde, uđi u kadu. Stavit ću ti zlatnu masku. Uživaj, tako si lepa. I sebi ću staviti masku. Odlično. Šta? Šta ja da smislim? O, imam ideju. 1, 2, 3. A da, uzet ću ovu boju. A sad mi treba lepak. Namazat ću ga na papir. I zalepiti na zidove. Wow, super! A sad ću ukrasiti naš zid. Da, tako je. Odlično ispada. A baš sam zadovoljna. Soba je spala tako šarena. Super, ali to još nije sve. Dakle, treba mi vuna. Rasporedit ću je po podu. A, tu će biti tako mekano. Nastavit ću da radim. Napravit ću WC šolju i kadu. Aha, tako je, još malo. Skoro sam završila. Ispalo je super. Ali to još nije sve. Stavit ću ovdje WC šolju. Lavabo će biti ovdje. A ogledalo će biti tu. Cool. Ogladnila sam. Treba pojesti nešto. Čekajte. Smislila sam nešto. Da, to je super ideja. Namazat ću se lepkom. Aha. A sad ću uzeti ove slamčice. Eto, pogledajte šta imam. Ispala je divna tuš kabina. O, imam još jednu ideju. Napravit ću još jednu detalj za moju tuš kabinu.
Ovako, pogledajte. Sad će moja lutka moći da se tušira. Skoro sam završila. Dodat ću malo ukrasa. Gotovo. Ali nedostaje još nešto. Uzet ću ovaj papirić, preseći ovdje i to će biti zavesa za tuš. Aha, skupit ću sve na žicu i okačiti. O da, sad je moja tuš kabina potpuno spremna. Mnogo je slatka, jel da? Patkice ću staviti tu. O, preslatko. Ne tako. Sad ću ti napraviti kupaći kostim. Biće mnogo lepo i zanimljivo. Sad čekaj malo. Aha, i seći ću balon. Aha, malo ovdje. I tu. Hajde da vidimo šta je spalo. Probaj, draga. Wow, kako si prelepa ovom kupačem. Mnogo ti dobro stoji. A vreme je da se istuširaš. Hajde, ulazi. Uključit ću ti vodu. Hajde. Jel ti prija? O, sjajno, vidim kako uživaš. Šta? Imam još jednu ideju. Treba mi moj sanduk. Da vidimo šta je unutra. O, zlato. Da, to je baš ono što mi treba. Hoću da napravim zlatne zavese. O, da, kakva lepota. Wow, izgleda baš moderno. Super. A sad ću uzeti torbicu. Unutra također ima zlata. Napravit ću svoju sobu još skupljom. Imat ću zlatni pod novčića. Treba razmisliti. O, da. Halo? Treba mi još nešto. Čekam. O, da, to je za mene. Hvala puno. Ćao, čao. Jedva čekam da vidim šta je unutra. Da. To je krevet. Super, baš to sam i htjela. Stavit ću stočić. Aha, malo detalja. Pogledajte kako divno ispalo. Ova soba je baš u mom stilu. Sad je ovo tvoja spavača soba. Uživaj, draga. Treba mi pomoć, brzo. Tu sam. Šta ćemo da radimo, jeli? Ne stani. Pomoć treba ne meni, nego njoj. Važi, to nije problem. Jel vam se to sviđa? Ne? A možda ovo? Nije nešto. Dobro, a možda ovo? O, da! To je baš ono što mi treba. Hvala puno. Preslači se. Kako vam se čini? O, sjajno. Dakle, sad ću da vam platim. Uzet ću sve, nije problem. Ćao, čao. Dobro, doviđenja. O, kruna, da. Odlično će izgledati ovdje. I naravno, crveni tepih. Nikako bez njega. Wow, ti si prava kraljica. Sad ću te slikati za uspomenu. Pa nema veze. I ja ću moći da napravim nešto veoma lepo. Nisam uzalud išla u umetničku školu. Aha, tako je. Naneću boje. Još ćemo vidjeti ko će biti bolji. Samo pogledaj to, jel ti se sviđa? Ne? Dobro, onda ćemo da bacimo to. Šta je to? Pa to će odlično odgovarati za moju sobu. Sad ću nešto izabrati. Ovdje ima toliko lepih slika. Da, ove palme će odlično ukrasiti našu sobu. Zalepit ću ih ovdje. Super. Savršeno. Smislila sam još nešto. Ovdje nedostaje plaže. Sad ću popraviti to. Treba malo prošetati. Aha, skupit ću pjeska. Aha, malo više. Tako je, mogu da se vraćam. Gotovo. Dakle, sipat ću pjesak na pod. Mislim da će to biti dovoljno. Eto, sad imamo sopstvenu plažu. A od ovih štapića ću napraviti malu ljuljašku.
Zalepit ću sve zajedno. A sada spojiti ovako i pogledajte, ispala je divna ljuljaška. Prehladila sam se. Čekajte. Od ove maramice će ispasti odlična viseća mreža. Da, samo nekoliko trenutaka i ona je gotova. Ostalo je samo da je okačimo. Lepota, jel ti se sviđa? Ne? Dobro, sad ću se popraviti. Imam jednu ideju, ali za to ću morati da se rastanem sa čarapom. Sad ću iseći na raznobojne komade. Gotovo! A sad mi trebaju makaze i seći ću svaki komad na trake. Tako je. A zatim ću povezati sve zajedno. Eto, ovako. Pogledajte kako lepo ispalo. Ova predivna suknja za plažu je za tebe. Možeš da uživaš. Ti ćeš biti najlepša na plaži. O, imam ideju. A ovo je da ti ne bude dosadno. Neka to bude tvoj ljubimac. Pogledaj kako je sladak. Sviđaš mu se? Jau, malo da zaboravim. Treba da okačim srce. Tako će biti lepše. Ovo je jednostavno nevjerovatno. Moja kuća je divna. A moja je još bolja. Mi smo super. Baci kocku. Šta? Dobro, izvoli. Super. A dakle? Šta je to? Kakvo je to čudovište? Dali su nam hobotnicu. Ozbiljno ne. O da, baka odmara danas. Da ližem hobotnicu? Ja to radim svaki dan. Oh my god. Dođi ovamo, male moje. Prelepa si. A tvoji pipci mi se najviše sviđaju. O da, slatka je. Hajde, ti si sljedeća. Hvataj. Ups, nisam uhvatila, kakva šteta. O ne, vratila se. Dobro, sad ću te pojesti. Ne plašim se te. O ne, ipak se plašim. U pomoć, živa je. Jao, kakav užas. Skinite je sa mene. Devojke, pomozite baki. Mamice, baš nezgodno je ispalo. A gde je moja kosa? I naočare? Ništa ne vidim. Evo je moja perika. Odlično. Ups, Bako. Bako, hajde da otvorimo. O, pitam se šta je ovo? Mislim da su to moji omiljeni rezanci. Prvo kartice. Super, ja ću lizati. A ja ne radim ništa šteta. A ja ću danas lepo jesti. Odlično. Da vidim. O, tamo se nešto pomera. Da vidim. O ne, tu su larve. Nije mi dobro. Mirno, diši duboko, draga. Evo ti štapići, uzmi i jedi. Jako se plašim insekata. Dobro, sve je u redu, hvala Bako. Moram da se smirim i koncentrišem. Da, počinjem. Ne mogu. Dobro, Wednesday, uzmi to. Diletanti, zar vi nikada niste jeli larve? Devojko, ustaj. Hajde, otvori usta. Eto, svaka čast. Možeš isprati usta specijalnim sredstvom, izvoli. Hvala puno, Bako. Ne, samo nemoj piti. To ne sme da se guta. Otrovaćeš se. Nije mi dobro. Živa sam. Najviše na svetu volim prženu hranu. Zato ću dodati malo vatre u svoje jelo. Idemo. Gotovo. Sada mogu probati. Kakav užas. Wednesday jede larve. Jao, jadna. Devojke, ko želi burger, jeli? Hajde da vidimo kartice.
Kakva šteta, ja nemam šta. O, rado ću probati ovaj burger. Ja ću da ga ližem, super, super. Dođi ovamo, mali. Dakle, prvo ću liznuti lepinju. A zatim paradajz. O, da, prelepo. Jako mi se sviđa ovaj burger. Super, šta je dalje? Polizala sam svaki sastojak. Divno. O, gde je Bako? Okay. Bako, čao, našla sam te, izlazi. Jao. Prijatno, Bako. Biće zanimljivo gledati kako ćete ga jesti. Znate, promenila sam mišljenje. Uopšte ne želim da grizem taj burger. Fuj, baš je odvratan. Znate šta, došla mi ideja. Vreme je za pranje zuba. Ako izvadim vilicu, bit će mi mnogo zgodnije. Da, tako je mnogo bolje. Poslednji dodir i gotovo. A mogu vratiti vilicu. Pa, kako vam se sviđam, jeli? Bako, mogu li ja da pojedem burger? Super! Baš mi se sviđa. Ja ću da otvorim i... O, cool! Taj ne, mačija hrana je odvratna. Ja ću da grizem. Jao, neće mi biti lako liznuti to. A ja ću sa zadovoljstvom gledati kako ćete raditi to. Što se ona tako raduje mačijoj hrani? Ne razumem. Jao, izgleda da su me provalili da želim da postane mačka. Biti prvi je uvek teško. Pogotovo ako je to hrana koja smrdi. Fuj, pokušat ću da začepim nos da se ne mučim. Kakav užas, fuj, fuj, fuj. Gotovo, Bako, sad ja. Moram da budem što više, onda ću brže postati mačka. Smislila sam nešto. Napravit ću sebi tost. Tako će mi biti lakše da pojedem sve to. Da, odlično. Sada mogu jesti. Moram izdržati. Jako želim da postane mačka. Jao, ne poludela. Wednesday, vidi je. Hej, gde ćeš? Šta je bilo? Okay. Ništa, jedi. Eci, peci, pec, ti si mali. Umorila sam se da čekam. Mamice, to je kaktus. Da vidimo. O, ne. Ne želim da ga jedem. Imala sam sreće, dobro je. O, ne. Ližem. Wednesday, puštam tebe da počneš. Hajde, ukusanje. Jao, devojke, vrti mi se već u glavi, stanite. Dosta. Ostao je kod mene. Dobro, znate šta? Smislila sam nešto. Šta je tamo? Stavit ću lažni jezik i prevariti sve. Tamo nema ništa, draga. Onda mi se učinilo. Dakle, vreme je da poližem taj kaktus. Gotovo? Jao, Bože. Moraš hitno da skloniš sve iglice iz jezika. Da li te mnogo boli? Ma ne, Bako, mislim da, mnogo me boli. Jadna ja. Baka će te izlečiti. Izdrži, uskoro će proći. Evo ti flaster. Hvala, Bako. Ups. Šta je to? Jezi? Ajoj. Ups, to nisam očekivala. Bako, sve u redu. Moje jezik je na mesto, to je bila samo šala. Hvala Bogu. Wednesday, sad ti prijetno. Pa dobro. Prvo se treba rešiti svih iglica. Uradit ću to uz pomoć motorne testere. Da. Ma dajte, već sam završila. To je to. Sada mogu probati taj kaktus. A više me ne plaši. Što me tako gledate? Kakav je? Jela sam i goru hranu. Uj, odvratno.